Ja sam Jelena Jezdović i projektni menadžer sam organizacije REACH, regionalne akcije za umetnost, kulturu i unapređenje zdravlja. I evo vi imate priliku danas da prisustvujete drugoj aktivnosti našeg jednogodišnjeg projekta Umetnost zapošljavanja. Mi se trenutno nalazimo na pozorišnom treningu koje naša organizacija organizuje i sprovodi i koji se bavi negde davanjem podrške, davanjem različitih veština, znanja i iskustva mladim ljudima da steknu neke dodatne veštine, samopouzdanje kako bi se zaposlili u nekoj od kompanija ili institucija ili ukoliko žele da prosto negde sami sebi objasne i shvate šta je to što njih zapravo zanima i čime žele da se bave. Dakle, kao što sam napomenula, ovo je druga aktivnost jednogodišnjeg projekta Umetnost zapošljavanja. Prva aktivnost u vidu radioničarskog dana se desila u aprilu ove godine i tada smo imali priliku da vidimo takođe različite prakse, različite iskustva kompanija, preduzetnika, institucija, naših partnerskih organizacija. A posle ovog treninga sledi jedna kraća pauza i zatim negde pred kraj godine organizovat ćemo završnu aktivnost projekta. Završna aktivnost projekta se sastoji iz još jednog, da kažemo, naprednog nivoa ovog pozorišnog treninga. Na kraju će biti i kratka prezentacija učesnika u vidu performansa i ta prezentacija će otvoriti jedan okrugli sto, debatu, konferenciju gde ćemo pričati o različitim gledištima, pristupima i problemima zapošljavanja mladih, posebno mladih ugroženih grupa u Srbiji, našoj zemlji. I evo samo za kraj bih još dodala da ovaj projekat sprovodimo u saradnji sa našom dragom organizacijom, to je fondacijom Grab fondacijom i uz podršku kompanije Dele Srbija, koji su inače tokom današnjeg dana i bili naši gosti i održali jednu kratku sesiju i da, uz podršku Kancelarije za mlade grada Beograda. Pa ovaj projekat je veoma zanimljiv, nešto sasvim neočekivano, nešto sasvim novo u mom životu. Kada sam došla prvi put ovde, očekivala sam sve da će biti mnogo drugačije. Naravno, nije bilo tako. Mislila da će biti klasični oni treninzi kao što organizuju sve organizacije, ali ovo je nešto sasvim novo i inovativno. Mogu reći da sam zadovoljna prvo društvom koje sam srela ovde i ljude, onda vama kao mentorima. Bilo je na početku naporno, nisam mogla da verujem da mogu toliko da se opustim i da budem toliko slobodna, kao što posle ovih 4-5 dana sam zaključila i sebe da imam dosta samopouzdanja. Da, smatram da je ova vrsta edukacije veoma bitna za mlade ljude, zato što stiču neka znanja, tako stiču i samopouzdanje, spremni su da krenu u naredni korak. Ćao, ja sam Milana. Saznala sam preko drugarice koja je to videla na stranici Facebook, na jednoj stranici na Facebooku i obavestila me o tome i volim radionice i došla sam. Pa, utisak je stvarno neočekivano dobar, zato što sam nevjerovatno brzo napredovala. I sećam se prvog dana kad smo svi bili tako stisnuti u tim igricama i kao ovo nema nikakvog smisla. Sad je već sve opuštenije i lakše izgleda i bolje se osjećamo radeći. Preporučila bih svakome ko želi da radi na sebi, ko želi da upozna nove ljude, da stekne jedno novo lepo iskustvo. I moje iskustvo je skroz pozitivno, zadovoljna sam.
Pa ne mogu da kažem da je bio naporan proces, ovo je za mene bio jedan izazov, nešto sasvim novo i drugačije i ušla sam u cijelu ovu priču onako puna znatiželje, šta ću ja to da naučim novo, šta je to što vi nama nudite i ne da sam oduševljena, ja sam prezadovoljna. Pre same aplikacije iskreno razmišljala sam koja je to grupa ciljna namenjena samome radu i s prilikom dolaska i u samom upoznavanju sa mladim ljudima videla sam da je to savršen sklop mladih ljudi, ambicioznih ljudi koji imaju iste ciljeve i motive kao i ja kad sam se prijavljivala zašto baš na ovu radionicu i to je jedan tim, mogu da kažem posle 4 dana druženja da funkcionišemo kao jedna porodica koja mi daje energiju i snagu i sve to kad krenem iznosim je sa velikim osmihom na lici i sa željom da što pre dođem sutra ponovo na istu radionicu. Mogu da kažem, ja sam inače učestvovala sam i u mnogim drugim radionicama. Ovo je prva radionica gdje sam onako oduševljena cijelom organizacijom. Ipak je 8 sati velika jedna priča i dug period, ali tih 8 sati je kvalitetno organizovano da ni u jednom trenutku mi nemamo, da kažemo, pad neke koncentracije ili dosade. Sve je kvalitetno i jasno definisano. Postoje pravila kojima smo se mi prilagodili, ali sama ta pravila su prilagođena svim učesnicima radionice i zaista nešto loše da se kaže, nema prostora za bilo koju lošu reč. Sve je savršeno, divno funkcioniše, važna je ta energija koja cirkuliše, dopunjavamo se i to je najvažnije. Učimo jedni od drugih. Rič organizacija je za mene novo otkriće. Prvenstveno sam vas upoznala preko studija B, tako sam došla do vas i željno sam očekivala i pratila sam vaš rad, vaš prvi projekat gdje se mogu konkurisati. To je bilo u Rexu, jednodnevni trening gdje sam ja se prvi put susrela sa načinom rada. Jako je kratko trajalo i željno sam očekivala da se apliciram na neki novi projekat. I kada sam dobila mail od same organizacije, kažem, bravo, brzo sam aplicirala i sam odgovor je bio fantastično. Baš sam se bila oduševila zašto baš vi i zašto bi se prijavila na svaki sledeći vaš projekat, jeste zato što se vi razlikujete od drugih. Totalno je drugi način pristup rada mladim ljudima. Od vas izlazimo, ja kažem, potpuno kompletne ličnosti. Meni lično znači dosta, podigli ste moje samopouzdanje, ojačali ste timski rad. Da, radujem se sledećem i zaista želim da učestvujem u svakoj vašem projektu, zato što ste meni lično omogućili mnogo i omogućavate mladim ljudima, posebno što je vaš projekat besplatan, a svi znamo koliko danas mladom čovjeku nezaposlenome znači besplatna neformalna edukacija. I hvala vam i vama i vašim sponzorima što ste svim nama omogućili tako.